Aleksandar Simić iz Mionice i Vlastimir Janković iz Draginja, Košavca. Aleksandar ima 21 godinu, peva uspomene, legenda, ovde su drugari, puta dva. Oni navijaju za njega, i srce, i duše, za svog drugara, znate se drugo, obojica sa njim. Da, 5-6 godina. A je, pa lepo. Slušali ste ga kako peva, živali? Da. Ajde, čujemo i mi. Ove ulice više neću da prolazim, ni u sumrake više neću da dolazim, samo će ostati moji sopa tragovi, dok i njih novi ste ne ukloni. A voda dolazi, želja želju puštam da prolazi, ali ne ide. Ajmo! Ajmo, kaže, a, veselo. Znači, umesto, dakle, postaje legenda lagano. Jer reakuju već ljudi na njega, ovo što on kombinuje, opersko pevanje, jel, sve. Pa da, sve je hvala. Hvala ga. Ima veliku podršku. Ima, jel? U našem gradu. Samo će hashtag, dobro, hashtag, nema veze, idemo dalje. Iz Mionice se prebacujemo u Draginje, kod Šapca. Dobro poznato lice, momka koji je bio nekoliko godina, Vlastimir Janković, 25 godina, imao se, sad u timu Snežane Đurišić. I bar vopu dela. Obešim pere. Ovde je tata. Me tuča kerava čaje, mande te ave. Dobar je! Tu je me mera, sonaveja. Tu je me mera, da? Malo je nabacio kilažu, malo bradica, čišljenje na ono kratki, ono... Dobro, dobro, sazreo. Umeđu vremena, evo, šta mi rekao ste vi, tata kaže, 25 godina napunio, tako? Da, da, da. Jel nastupa, peva, svira nešto? Pa peva, ide nekad u Beču, pomalo. Pe ulica, te čoravla, pe made asa, ja me prastava, Anglitute, te šumi nema. Haj, tu je me mera, Vlastimire i bar lopu dela Šabom Veramović, bila je to njegova prva pesma. Sad ponovo Aleksandar Simić, a ovo je stvari obrada o Sole Mije, jel? Nešto drugačije. Da.
O sole mio, tako smo vodili to da pevamo i da nazdravimo. Sve može u Zvezdama Granda ako se dobro peva. I Šaban, i O sole mio, i Teške boje, i... Kad posle kiše sunce se pojavi i zlatnim svetalo dan obasja sivi i moje srce u tome niskom sjaju radošću novom kao da oživi. O sunce moje, ti što mi sjaš, ti sve o meni jedino znaš. O sunce, o drago sunce, pričaj joj ti o ljubavi. Opa! Ovo je, dakle, O sole mio, ali zbog toga što mora da peva na jeziku koji je razumljiv, a njegov da je jezik, onda može da bude ova verzija. Mislim da mnogi ljudi ne znaju za ovu varijantu. Pa, nisu čuli, a? Čuli smo ga, za sad ima glasove Snežan, to je Sane i Milija, a Vlastimir kreće s pesmom Nataša, Zvonka Demirović. Tako je. Je li ovo posebno neka Nataša ili samo onako, a? Pa to je kao pesma. Ne znam, jer ima neku Natašu. Ajde tek je la, da li šude ja Nataša, ajde tek je la, da li šude ja Nataša, o tu kraljica, a mekava tu kralj. Hajde tekela, tredi kelo raj, o tu kraljica, a meka bak tu kralj. Hajde tekela, tredi kelo raj, duj, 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 šumi da tu moj štar, štar, pijav kakera. Hajde tekela, Nataša, tu sad mori kraljica, duj, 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 šumi da tu moj štar, štar, pijav kakera. Hajde tekela, Nataša, tu sam mori kraljica. Hajde tekela, da li šune ja Nataša. Dobro, veselo, veselo. Kažeš peva u Beču pa nekad, jel? Da, da. Dobro. Pa eto, mislim što se kaže, i on je izašao, se kaže na scenu bez obzira što nije došao do finala. Duj, duj, šumi da tu moj štar, štar, pijam kakera. Hajde tekela, Nataša, tu se mori kraljica. Duj, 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 šumi da tu moj štar, štar, pijam kakera. Hajde tekela, Nataša, tu se mori kraljica. Hajde tekela, šume ja Nataša. Da vidimo, 3-2 za dvojku, za sada 4-4, 5-5-6, 6, kaže 6 za Keca, dakle Simić, Aleksandar Simić. Hvala. Odlazi direktno u šesti krug takmičenja. Momak iz Mionice koji je sve oduševio publiku, ne samo večeras, već i svakim svojim pojavljivanjem, i hvala ti na tome, kao i tvom mentoru Draganu Stojkoviću Bosancu. Bravo. Maro. Vlastimir Janković, večeras pet glasova. Sa pet glasova ponovo ćemo te slušati u baražu.
tvoj mentor i ja, Snežana Đurišić. Si li dobro, Vlastimire? Super. Osim što si promenio imidž, to ne možemo da ne primetimo, važno je da si dobro. Dobro je, super. Odlično. Kod koga si Vlastimire bio prošle godine? Kod Violete. Kod Violete? Ali sad si bolji, moram da priznam. Majke mi. Nekako mi je... žao mi je što nemam snimak. Razmišljao sam da li da spremim taj snimak iz 2011. godine Smederevo. Bio si na audiciji i pre 11 godina, 14 godina, ne puni 15 imao. Sivi onaj sako, je li tako? Tako je, bravo. Sve znam. Ali sad si izrastao u momka stvarno i dobar si, bez obzira što si dobio 5 glasova. Evo, Mara hoće, kaže Đole. Ja sam da... Đole. Izvinjam se. Sorry. Mislim, ja moram da budem iskrena, ono do koske. Aleksandar Simić je ono mezimče moje od tuđih kandidata. Ja volim to kako ovaj mali komarac peva, znači sine, razvaljuješ i vidi. Ali to istovremeno znači dve stvari. Prva pesma, malo ti je ufur, trebalo ti je malo vremena da dođeš sebi. Zašto ne znam, da li zato što si namestio farbu na takvu kako ste se dogovorili. Druga pesma, sve okej, sve jasno, sve u redu. Dakle, to je jedna greščica. Druga stvar, nisam sigurna... Mislim, ja hoću, meni će se svideti, ali ne znam da li ovako sad može i šesti krug, i sedmi, i osmi, ja tako da odavljeno da majmona. Ne. Ne može. Ja nisam možeš. Sigurna. Ja da. Znači, ja govorim u svoje ime. Ja da. Ja sam rekla u trećem da ti treba da ideš u finale. Samo, znači, na glas govorim ono što mislim. Okej? Okay? Za tvoje dobro. Sa druge strane, Maro, kandidatu broj... on je specifičan i jedinstven je kao takav. Da. Mislim, pa ne, oni ne treba da bude nešto. Gde vrebe čovjek bre prema pre? Evo ti na pesmi Eurovizije kod nas šta, pobedila devojka koja je različita skroz od svih drugih. Tako i naravno, evo, da iskoristimo priliku da poželimo konstrakcijsku sreću. Da, čestitamo, da. Čestitamo na pobedu. Pridružujemo se, da. Sa druge strane... Si zdrava? Si ti zdrava? Zdrava. Znači, umetnica mora da bude zdrava. Pa mora da bude zdrava. Biti. Pa sad. Tako da, Simiću, super si misli o ovome što sam rekla. Dvojci sam dala glas, pevo si tačno, ali istom imam mišljenje. A to mišljenje glasi da si se malo pokvario. Malo si mi se umorio. Malo ti sporije izlaze ukrasi. Ne znam zašto. Da li je možda danas samo tako ili generalno čućeš snimak, sve ono sitno što je nekada ranije izlazilo, večeras nije. To je moje mišljenje. Pa možda ga nije slušao. Pogotovo u prvoj pesmi, da. Možda ga nije slušao glas večeras. Vlastimire, evo ja uzem reč. Može. Šta ti radi sestra? Ništa, kuće. Jesi se udala? Jeste. Ima decu, si postao ujak. Pa čeka bebu. Čeka bebu, puno da pozdraviš Lidiju. Pričamo o Lidiji Janković koja je 2018. godine završila. Pa znaju gledalci, to su naši stari fanovi, gledalci koji nas prate iz godine u godinu. Pa si ti oženio? Jesam, da. Koliko imaš dece? Sad čekam drugo, još malo za nekih 20-ak dana. Drugo? Da. Tako je, samo nek se rađaju. Aleksandre, ma ti si divan. Ja uživam dok te gledam na stranu, to dok te slušam, ali dok te gledam, kako ti doživljavaš sve što pevaš, pevaš celim telom, iz prsta levog, prsta leve noge malog, izlačiš to ono veto što je fascinantno, ti tako sićušan, što reče Mara Komarac, svaka čast, zaista volumen, mala krizica neka u drugoj pesmi na kraju je bila, ali nismo zamerili. I jako me zanima, da li ti studiraš solo pevanje? Pa prestao sam da studiram solo pevanje, ali svakako hoću da nastavim. Koliko si završio? Koliko godina? Druga godina. Na drugoj si napustio? Odlično. Molim te. Nastavi. Za tvoje dobro. Ispuni se i na toj sceni. Hoću. Budi, da imaš u svom CV-u ovu klauzulu odavde, bio sam nekad takmičar Zvezde Granda. Eto. A pevaš na nekoj svetskoj sceni. Bićeš na televiziji, Ana, ne brini. Pevaš na svetskoj sceni, a nekad si pevao u Zvezdama Granda to što ti voliš. Dobro, da čujem šta kaže. Evo, Mili, ajde. Pa njih skrati i to je to. Da. Pošteno. Mili, izvoli. Pa, gledaj, Aleksandre,
Ovo što ti izvodiš, to je za show fantastično. I stvarno, ja uživam dok ti pevaš. Greškica vamo, tamo, nije važno. Ali gledaj, ja iskreno bih volio, i to se odnosi, na primjer, na tvoj rad sa tvojim mentorom, ja bih volio da ti nađeš u ovom poslu neko svoje šire mesto. Znači, kako će dalje to da izgleda? Sad si otpevao i Sole Mio i pre toga si sve, baš si nas onako oplemenio sa svim tim pesmama, jer nismo navikli u šovu na to, ali za dalje ja bi tebe nekako formulisao da to bude, da proširiš taj repertoar, da vidimo nekog Aleksandra koji nije samo operski pevač, jer ne znam gde ćeš sad samo sa tim pevanjem. A ja ono što sam video na live-ovima, na Instagramu, ti možeš sve da pevaš. Tako da ja bi se tu malo proširio i potrudio, jer si ti stvarno jedna beskrajno simpatična, šarmantna osoba i umetnik, što se mene tiče. Hvala puno. Da. Što se tiče drugog kandidata, gledaj, lepo, okej, ali meni to nije bilo dovoljno sigurno. Znaš kako, ja često kad treba, pogotovo da dam šesti glas ili nešto, nekako razmišljam da li da to učinim i kad nisam siguran, ja poredim sa nekim kandidatom koji je bio sličan i koliko je on bio siguran, koliko je on bio prezentan. Naprimjer, imali smo, ja mislim, isto kod Viki prošle godine Selima, koji slično je to pevo, ali kad je izašao, nekako je to bilo čvrsto. Je li se plaća dužina pričanja ili se ne plaća? Da produžimo i mi, da znamo da je nazvo ono tajni. Ne, dužina ovisi o količini pametnih stvari koje izgovaraš. Mogu ja malo da... O količini samoljublja. Ja bi samo to napravio... Izvini, samo da završim. Još nisi završio. Pa nisam završio. Ma jesi, ne znaš. Samo sam htio da poradio. Ali na tome, jer imaš sve što treba. Na sigurnosti, na kad te fraze, da to bude sigurno. Ovo je bilo tango. Da bude sigurniji na ovome što je njegova vena, što je njegov... Evo, ja sam uporedio sa Selimom, zato što slični su kandidati, ovo je bilo slabije. Gde slični, Milo? Dobro, pa vama nije su, bro. Ono što peva, to peva stvarno iz srca. To je to. Dobro, ne dovoljno dobro za glas. Eto, to sam hteo da mu dam sljedeći put glas. Ništa drugo. Pa kaži još nešto. Pa dobro da ostaje. Čekaj, Viki, pa moram ili nešto kaže. Ja redko govorim, samo govorim kad nešto pametno imam da kažem. Samo pričaj, Mili, pričaj, ja uživam kad pričaj. Gledao se padaju u traj. Pa nisam ja, Marija i Ceca i to, znaš, to je... Da, mi smo umetnica, ti nisi zdrav. A mi smo zdravi, Viki. Vi ste zdravi. Tako je, umetnica mora biti zdrava. A umetnik možda bude i lud. Tako je. Viki. Pa dobro, ja ću, mogu li malo da pokvarim žurku, da malo pomutim vodu? U smislu da se ja ne slažem sa mišljenjima večerašnjim mojih kolega. Sa večerašnjim mišljenjima mojih kolega. Aleksandre, ti jesi svima nama mezimče i to je sve lepo, ali ovde u žiriju inače dosadašnja praksa je bila kad nekog uhvate da hvale, oni ga hvale. Mislim, ono, a priori, i kad je dobro i kad nije dobro i nema veze. To se sad onako malo nešto se dotakne, ali nema veze, to se hvali. A kad neko krenu da pljuju ili kad o nekom nemaju baš neko posebno mišljenje, onda se i to tako tera tim vozom, bez obzira da li je on bio dobar ili nije dobar. Aleksandre, ti si do sada u svim tvojim predstavljanjima bio fantastičan, ali večeras po mom mišljenju nisi. Nisam tela da na osnovu tvojih prethodnih rezultata da sada ja ne dam taj šesti glas, jer svakako mislim da apsolutno trebaš da ideš dalje. I po onome što si do sada pokazivao, bio si za finale, ali večeras to nije bilo na visini zadatka. Zašto? Zato što te možda previše ponelo, ali ti se previše dereš. Znači, solo pevanje nije dranje i ti to jako dobro znaš. Znači, i disanje, kad koristiš, kad dišeš, ti znaš kako se diše i kako solo pevači dišu i kako koriste svoju tehniku, ti si ovde, ne znam šta ti je bilo, večera si se poneo i u prvoj pesmi mene glava zabolela. Inače, to se uči, samo da mu kažem, inače, to se uči na akademiji bez diplome, znaš. Uči se i u srednjoj školi, a ne na akademiji. I u srednjoj školi i sa diplomom i bez diplome se uči kako da dišu i kako tehniku pevanja da iskoriste. Jesam li upravo, Aleksandra, ili nisam? Jesu. E, u prvoj pesmi, znači nije bilo, nemaš sredinu, nego ili si preglasan,
i to se dereš, znači, ono, dok nam glava ne pukne, ili si pretih, nema te nigde. Znači, nemaš neku nit kojom voziš. U Osole Mio si hteo da sad mi popadamo svi ovde, ali to je zaista bilo do pucanja. Tako da, molim te, sledeći put povedi računa i nekako nađi neku sredinu, balans, uskladi to i izniveliši. Što se tiče Vlastimira, meni Vlastimir uopšte nije bio večeras slabiji od Aleksandra. Vlastimir je bio na visini svog zadatka i repertoar koji je večeras pevao je pevao jako dobro. Tako da, eto, to je moje mišljenje. Ono se, šalim se ono na početku, Viki, što sam rekao, to sam onako više rekao, ajde malo te da nerviram. Da bi mene... Ne, naravno. Sale, mogu samo da pitam, da li Aleksandar ima, evo ja imam želju da ga čujem, kakav si ti bio sebi večeras? Kako si se ti osjećao i da li se više ili manje slažeš sa kritikama koje dobijaš? Predlozima, sugestijama, šta već? Ja uvek prihvatam kritike. Ali ne uvažavaš. Uvek prihvatam kritike i hvala, znači svaka kritika, tako da... Kakav si ti sebi bio večeras? To je moje pitanje. I zadovoljan. Ja za sebe sam uvek najbolji. Bravo. Tako je, majstore! Tako su odgovore! Upravo si izgubio glas. Šta je Marija šokirao? Šta sad treba da kaže, Maro? Čak si Mariju šokirao. Vidi šta radi komarac, majku ti. Vidi ga, Aleksandar Simić komarac. Znaš što sam to pitala? Zato što Viki priča Viki, ja ga gledam, ušla sam u direktnu zenicu oka. A o nešto. Šta ova priča? Vidi, Aleksandar, ne mislim bukvalo. I sad ovako se... Da, hoće li završiti? Da. Zato sam pitala pa, i okej. Okay. Pa je da ga svi samo okej okay je da imaš to mišljenje, to je super i strava i samo da naravno to uvek da bude opravdano. Izvini, Ceco, izvoli. Da. Ceca, izvoli. Pa ja se apsolutno slažem sa Violetom, jer večera svi kandidati su imali po neki kiksić vokalno i verovatno će se i moje kolege složiti. Od svih smo očekivali bar za nijansu bolje, više, ali nedelja... Prokleta nedelja, dalje do nedelje, nemam pojma. U svakom slučaju, komentarisat ću prvo kandidata broj 2, tebe ne poznajem, prvi put te slušam. Imao si meni interesantan repertoar, doneo si to onako kako se i peva, uživala sam u tvojoj interpretaciji, dala sam ti glas. Što se Aleksandra tiče, večeras su se nekim izvođačima praštali, falševi ulazi u pesme pogrešno, sve to govorilo se, pa to je kao tolerantno, nema veze, dali smo ti glas. A nekima se sekla glava zbog toga, nisi ti kriv zbog toga. Ali, kome se sekla glava? Njemu smo praštali. Pa kad kažem sekla glava, mislim nisu dobijali kandidati glasove, to hoću ja kažem. A što se tebe tiče, Dušo, ti si me zimče, pa si me zimče, ali... Potrudi se, jer sam te slušala i u emisijama posle, kad gledamo emisije, znaš da budeš ili nizak ili visok, ali ti si atraktivan sam po sebi, što kaže Saša, ti si jedinstven, ali pošto već se baviš profesionalnom muzikom, obrazovan si muzički, povedi računa da baš budeš perfektan. A to da si sebi najbolji, to samopouzdanje, samo može da ti bude plus. Srećno, bojci. Hvala. Đole. Ja bih zamolio produkciju da ne bih pravio greške, to mi se već dešava u nekoj trećoj, četvrtoj emisiji, greške prema sebi, da nekako reše probleme sa ovim gumama i menjačima, da se to nekako stavi napred, da mi između sebe vidimo šta se dešava. Ko je kako glasao, da. Zato što ja Kecu ne bih dao glas i tu ću se zaustaviti, pošto je njegovo samopouzdanje preogromno, sledeći put napraviš ovakve greške, od mene glas, no way. Znači, ne dam da me niko laže. Vrlo prosto i jednostavno. Kandidat broj 2, ti si meni bio okej i mislim da je tvoj problem bio strah u odnosu na kandidata broj 1 koji je bio nepotreban, jer po meni ti si bio tačni intonativ. Toliko. Odmah ti kažem, kandidat broj 2 nema nikakav strah, mislim, to ću ti reći. On je toliko dečko. Evo neka kaže. Ja mislim da je Đorđe u pravu, da je malo Vlastimir imao neku... Jel si imao tremu ili nisi? Jel si imao frku? Možda ja grešim. Predrasuda malo. Pa možda malo, nisam toliko, ali možda malo. Možda to malo je uticalo, ali... Eto, ne znam. Ne zna on šta sad da kaže, zna da si ti direktor cirkusa, da sam ja samo klovn, pa sad znaš to ne... E, ne mučite ih više, bre! Ostanite ih da miru, bre! Slažno sanac. Meni je on bio, okej, dobro, Boski, zoli. Nego šta nego da je bio.
Pa ja bih rekao jednu stvar. Ima ovdje mjesta za polemiku oko jednog kandidata koji je fantastičan. Oko jednog mog kandidata, ili on je sam sebi dovoljan već, koji peva specifično i koji se prvi pojavio u ovom šovu od kad sam ja, jedan takav profil koji se jednostavno nameće prije svega glasom, drugo, svojim gestikuliranjem, kako donosi pesmu. Gestikuliranjem. I, hvala, i treća stvar, da iz takvog malog čeljadeta fizički izlazi prelepa boja glasa, interpretacija i tako. Tačno je to da ti postavljaš u razmišljanju izazov da li da se nešto menja pravi. Ti možeš da menjaš i da probaš da praviš, ali ne dozvoli da uđeš u prosek. Jer svega toga ima mnogo, a ti si jedan. Zadesio si se, tu si gde si i samo tuci. Tačno je to da treba za tebe. Vrlo teško se biraju pesme, vrlo teško se nameće repertoar, jer ti ne pevaš kao što pevaju u proseku svi ostali kandidati. Prema tome, mi se trudimo i još jednu stvar bih rekao, on je vrlo odgovoran, vrlo se trudi, vrlo vežba. E sad, ono što mu ja skrećem pažnju, mora priznati, možda je nekad i pretenciozno da ne bude greške, pa se potkrade. Ali u svakom slučaju, sine moj, bravo i ne boj se. Hvala puno. Bravo. Dobro, ja ću nešto da pitam žiri, da mi kaže. Isak Šabanović, prošle godine, šta je pevao? Isključivo rock'n'roll. Tako je. Đole, šta peva Hanad i prošle godine ovo je rock'n'roll? Nije pevao. Neka se, samo... Nije pevao Isak. Dobro, čekaj, samo moment. Hajde da... Hanad Džekverović, izvinjam se, Hanad, je li tako? Da. Nemoj da peva rock'n'roll. Daj da peva nešto drugo. Da. Evo, obećavam. Pa evo, ne, pa dobro, ja kažem, kao što njemu kažete, nemoj da pevaš tu vrstu muzike i nemoj tim glasom, nemoj ni Hanad da peva rock'n'roll, neka peva nešto drugo. Daj da čujemo, šta on to drugo zna? Ali ne, Isak je pevao i Džigonija, Isak je pevao i Džigonija. Pa imali ste 90% je pevao, ali Isak je 90% pevao rock'n'roll. I to je to, nema tu šta. Sale, ja sam prva bila za to u prethodnoj emisiji sa Reklerem, mom kandidatu rečeno, ajde promeni malo, gde je briljirala i dobija šestice od žirija. Gde je rečeno, ajde da te čujem u nekom drugom svetlu. Ja kažem, ako šta, ako neko peva operu, ne zna peva pop, šta sad nije kvalitetan. Svako neka pliva u vodama koje mu odgovaraju, za koje je talentovan. Jasno. Apsolutno to podržam. Ja samo hoću jednu rečenicu da kažem. Samo kažem. Pa šta je Selim Selimović prošle godine pevao? Samo mi dozvoli. Pevao je na maternjem jeziku sve ove pesme koje peva i... Tako je, ali mora da ostane u određenom kvalitetu i da donese nešto. Znači, ne može peva operu, jedinstvene u tome i sad kako god opeva, to je to. Pa nije to. Pa nije u kvalitetu bio. Nije opera. To je šlager. Šlager koji je standard. Uopšte nije bitno, ali nije opeva i još jedna stvar. Molim vas jednu stvar. Lepo je kad hoćete da mu budete, kako bi rekao, da budete roditelji dobronamerni, pa je on mezimče. Nije on mezimče. On je sebe nametnuo svojim kvalitetom i pevanjem, pa je postalo da je on između ostalog i drag. A vi, po savesti i po onom što čujete, režite. Ako je, rešili ako... smo. Ali nije svaki put, ne reši, nego svaki reži. Dan. Znači nije uzadovoljio večeras interpretaciju. Pa što si dala, Viki? Pa nemoj sebe uvaljivati. Upravo iz tog razloga koji si ti sada rekao. Nema razloga. Znači, ima razloga. On je iznad
po kvalitetu izbora programa, po repertoaru, po svemu je iznad svega. Niste, nikad se nije pevala ova pesma, nikad se nije pevala ništa iz kvalitetu. Dobro, ljudi, može se pevati i ti možeš. Dečko, aj skratite priču. Ne bih da dozvoli to. Jedna rečenica. To nije fair. Ima kandidata koji mogu da rade, ima kandidata koji ne mogu da se menja. Ja mislim za Aleksandra da može, jer sam ga čuo i zato sam to rekao. Dobro, to je... Dobro, ajde čujem Snežanu. Dobro, dosta, ajde Snežanu. Svako treba da peva ono u čemu je najbolji, o čemu pričamo mi ovde, gubimo vreme bez veze. Pa mu vi dajte i nemojte dati glas. Aleksandre, čestitam ti. Hvala puno. Što se Vlastimira tiče, ponosna sam tobom, večeras si zaista bio na visini svog zadatka. Molim te da u baražu daš sve od sebe, inače je vrlo vredan, dolazi redovno na probe, vrlo smo... Potrošili smo u stvari puno vremena dok smo pronašli ono u čemu se on zaista najbolje kao pevač. Ali od kad se oženio, pustio si stomak, pazi, to ne smeš da radiš. Javna ličnost i pevač. Znaš da devojčice kad dođe on vole da vide zgodno. Umetnica mora biti mršava. Kakve devojčice, on je završio s tim. Vlastimire, molim te, bori se u baražu i sa srećom. Ajmo, to je to. Hvala, momci, sve ste čuli. Siviću, čestitamo Aleksandre, odnosno Vlastimire, mi ponovo u baražu s drugom pesmom. To je to.